da pronađemo najbolje moguće rešenje u interesu građana Srbije. Srbija namerava da plati Gazpromu 100 miliona dolara do kraja godine, i to uz pomoć kredita koji je vlada već odobrila Srbija Gasu nedavnim rebalansom budžeta. Izlaz iz ove situacije je da država konačno prestane da oprašta dugove gradskim toplanama, firmama koje već dve decenije otprilike ne plaćaju kako treba, ne samo gas, nego i električnu energiju i sirovine, i jednostavno žive na račun svih nas. Znači, sad su svi građani koji troše gas i oni koji plaćaju grejanje i oni koji ne plaćaju zabrinuti da li će im biti hladni radijatori. U principu to nije pravedno, jer jednostavno trebalo bi svako da plati ono što troši. Izgradnja alternativnog gasovoda Južni tok u zastoju je zbog evropskih tržišnih pravila. U intervjuu za magazin Business New Europe, premijer Vučić je izjavio da će, ako se Rusija i Evropska unija usaglase, Srbija omogućiti projekat Južni tok. Ako ne postignu dogovor, Srbija neće nikome naneti štetu, pogotovo ne evropskim prijateljima, citira BNI srpskog premijera. Evropska unija je strateško opredeljenje Srbije i na tom putu želimo da ozdravimo svoju ekonomiju, rekao je premijer Srbije tokom posete Pragu, ističući da su češke firme dobrodošle da pomognu u tome. Aleksandar Vučić se sa premijerom Češke Bohuslavom Sobotkom dogovorio da uz kineski poslovni forum u Beogradu, kome će prisustvovati i Sobotka, organizuju i prateći srpsko-češki forum. Premijer Srbije zahvalio na pomoći koju je češka vlada uputila Srbiji tokom poplava i rekao da se nada da će u godinama koja je pred nama robna razmena između dve zemlje dostići milijardu evra. Obraćajući se češkim privrednicima, Vučić je istakao da je Srbija mnogo uradila na poboljšanju poslovne klime s provođenjem ekonomskih reformi i mnogim zakonima koji su usvojeni u poslednjih nekoliko meseci. Strane firme u Srbiji zadovoljne su uslovima i kvalitetom radne snage, kao i povoljnim podsticajnim paketima koje naša vlada daje stranim investitorima. Početak aranžmana sa MMF-om dovešće do još veće sigurnosti za strane investitore. U Pragu se danas razgovaralo i o većem učešću čeških kompanija na izgradnji infrastrukturnih projekata u Srbiji, kao što je rad na modernizaciji pruge Niš-Dimitrovgrad, termoelektrani Štavlj i unapređenju saradnje u oblasti poljoprivrede. Češki premijer je rekao da tu vidi šansu za saradnju. Dogovorili smo se sa premijerom Vučićem da ne ostane samo na mom učešću u kineskom poslovnom forumu u Beogradu, već da želimo paralelno sa njim da organizujemo i srpsko-češki forum na kome bi se razgovaralo o konkretnim projektima u privrednoj saradnji. Češka smatra Srbiju prijateljskom zemljom i ovo je dobra prilika da napravimo korak dalje u našim odnosima. Na dnevnom redu razgovora bila je evrointegracija Srbije i Sobotka je ponovio da je Češka spremna da prenese sva svoja iskustva iz pristupnog procesa i preko ekspertskih timova. Vučić je razgovarao i sa češkim ministrom trgovine i industrije Janom Mladekom, koji je istakao da je Srbija za Prag ključni partner na Zapadnom Balkanu jer nudi zanimljive mogućnosti za ulaganje. Trilateralna komisija koju često nazivaju Svetska vlada u senci počela je u Beogradu zasedanje svog evropskog ogranka. Trodnevni skup na koji su pozvani članovi svetske ekonomske i političke elite bit